Znači, to je jedna ljubavna pesma koja će osvojiti Euroviziju. Zavisi kad gledate ovaj snimak, ako gledate 20. maja, onda sam već osvojio Euroviziju i bogat sam jako. Ćao, ja sam brat Pelin i sad ću da sklopim pesmu Fräulein. Dobro večer, buonasera, moja senjorita. Čuješ li ovaj ritam, cijeloj Evropi bitan? A stvarno jeste, ljudi to gledaju kao neko fora, ali ne, to ljubavna pesma je stvarno ozbiljna ljubavna pesma. Ja sam to gledao tad kad sam pravio sam za Euroviziju, znači moraju da ima nekih motiva, šok motiva i tih stranih reči, izraza, ali to je zapravo ljubavna pesma posvećena nekoj idealnoj osobi koju iskreno volim i koja mene iskreno voli i čeka me i gleda me kako kidam na toj bini eurovizijskoj i čeka me doma. Moja la bella ragazza, što se kaže. Ja sam otvorio projekat baš ove pesme Fräulein i on je, imaš kao date created 2000, možda čak i nije 2013. godine je započet taj projekat sa tim trubama. Sjećam se da sam tad htio da pevam o starletama i o političarima. Međutim, onda kad sam otvorio taj projekat 10 godina kasnije, skontao sam, sazreo sam naravno, i onda sam rešio da pevam o ljubavi. I onda prošle godine ja i prijatelji moji i ja odemo u Beč da proslavimo moj rođendan. Lokal gde ćemo da se zapijemo, onako pošteno da ga proslavimo, međutim nema nigde, sve je prepuno. Svi gledaju Euroviziju, finale Eurovizije to veče. Tad smo se svi složili oko jedne stvari, a to je da ako Austrija to veče osvoji Euroviziju, ja ponovo prijavljujem pesmu koja se zove Fräulein na nemačkom jeziku, ponovo prijavljujem i za godinu dana se vraćamo, ali u Green Room da proslavimo moj rođendan. I to je to. Samo što je 16. maja ove godine, nije 18. ali dobro. Čak sam u pesmi imao deo, kad ide onaj instrumental, bilo je go papi, it's not your birthday, not today, but it will be one day. To je bilo zato što je 16. Znaš, da je bilo 18. bilo bi super. Ali sam ga izbacio zato što tad radim u nastupu radim nešto, neću da kažem što. To je nastalo u pesmi Pavlovića Most, mojoj prvoj pesmi. Ima u tekstu Pavlovića Mosta gde kaže, kad me vide kažu, o brate Peline, međutim, onda je moj burazir od strica dodao ke pasa ludi, to je neka naša interna fora i meni se to jako svidjelo i onda je ostalo kao ke pasa ludi, kao co mi jesi radio traku? Ne može, ovo je, brate Peline, ke pasa ludi, tako da idemo ludi. Dobro večer, buonasera, moja senjorita, čuješ li ovaj ritam, celoj Evropi bitan. Krenuo sam da kidam, a dama ispred bine, pogledom me skida i šapuće, o brate Peline. Ovo je u suštini ceo pozdrav mojoj devojci, mojoj Fräulein, mojoj ženi koja me čeka kući i gleda me na TV-u dok ja nastupam na Eurosongu. Ja sam to tad, dok sam pisao i vizualizovao, bukvalno ja pevam na bini dok mene moja draga čeka kući i onda idu reči upućene baš njoj u televizor. Sad šta se dešava dalje? A dama ispred bine, tu dolazimo na mali problem jer sam ja na Euroviziji slavan, vamo tamo i onda dolazi dama ispred bine, pogledom me skida i šapuće, o brate Peline, ono se sve ovako. Hej, ho, devojko, nemoj tako da me gledaš, moj ne teraš na zlo. I say, hey sweetie, listen kitty, imam gajbi ono što ti nikad nećeš biti. Tu dolazimo do problema. Šalim se, naravno da nije problem, nego tu kreće već pesma da se razlikuje od mnogo pesama danas. Jer ja tu ostajem veran, ja ne kažem to i koja šapuća o brate Peline, ja ne kažem ajde malo vodim tu sobu Dom Perignon i ostale marke satova, ne. Ja kažem hej ho devojko, moj ne tako da me gledaš, moj ne deraš na zlo. Ja imam nekoga kuća, I say hey sweetie, listen kitty, imam gajbi ono što ti nikad nećeš biti i to je to. Ja imam ženu kući koja me voli, koju volim i ti tu nemaš šta da tražiš. Imam tu Priti, Nefertiti, koja noćima čeka me doma. La bella ragazza, moja bonaca u vreme oluja i brodoloma. Najlepša žena Egipatskog carstva Nefertiti. La bella ragazza, zapravo lepa devojka. Moja bonaca u vreme oluja i brodoloma, odnosno bonaca mirno more, moj spokoj u mojoj duši u vreme oluja i brodoloma. Sve što sam ikad u glavi doživeo kao neku buru, kao neku oluju, ona je to uspela da smiri i da bude potpuno mirno more, odnosno moja bonaca.
To je ona moja bela Toblerona, ja Michelangelo, a ona Madonna, sia komombaj, melje ko kombajn, voli me offline, moja Fräulein. Idemo na objašnjavanje. Moja ljubav prema beloj čokoladi treba da bude poznata širom sveta, zato što obožavam belu čokoladu, a Toblerona se rimuje sa ona. Da mi plati Toblerona reklamu, to moram i u kameru da kažem, da mi plati Toblerona reklamu, samo da prođe na Euroviziju. Nije konkretno neka Madonna, nego ja sam Michelangelo, ja sam kreator stvari, a ona je moja inspiracija, moja muza, odnosno moja Madonna i onda se tu spajamo. Ja Michelangelo, ona Madonna. Sia Komombaj, tu je malo ubačeno tog popularnog načina pevanja pesama, odnosno malo sijaško Pariz, sijaško neki grad, ja sam htio sijaško Mombaj. Meljeko kombajn, previše priča, ali to je slatko, Meljeko kombajn. Voli me offline, taj deo je izmenjen. To sam morao da izmenim jer bio sam malo nepristojan. Stenjeko hotline. Ali dobro. Ali smo to iz evidentnih razloga morali da izmenimo, pa smo stavili voli me offline, što je u neku ruku isto tako dobro, jer kao ja sam influencer, ja sam online, pratioci me vole šta radim, ona me voli offline, za razliku od drugih ljudi, znači voli me offline. Ide, znači moja Fräulein, pa onda trube iz 2012, 13, 14 godine, pa onda ide moja Fräulein opet, pa onda ide opet trube iz 2012, 14 godine, onda ide Das ist meine Fräulein. To zapravo nije tačno, ali dobro. Zapravo, zašto Fräulein? Fräulein je u mojoj glavi, a valjda je tako na nemačkom, to je dama, odnosno žena koja nije udata još uvek. Znači možda bude moja verenica možda i ne morali, dok se ne uda za mene, ona je moja Fräulein. Kasnije će bude moja frau. Tako da, i uglavnom, znači ide u refrenu moja Fräulein jednom, moja Fräulein dva put, onda ide Das ist meine Fräulein, jer kao na nemačko malo, ali sam skontao da se kaže Das ist mein Fräulein, a ne meine Fräulein, ali dobro, šta sad, ajde zanemarit ćemo. Stop, this is not a hammer time. Mala nije gold digger, ne treba ju džip. Ja nisam Rockefeller, ali sam dobar tip. Naša veza neka vrsta investicionog fonda, imamo taj bond, Leonardo i Gioconda. Prvo, stop, this is not a hammer time. To ti je referenca za Can't Touch This, MC Hammer. Stop, it's hammer time. Ali u našem slučaju, ovo nije vreme za Hammera, ali ne za MC Hammera, nego nije vreme za Hammer, odnosno Jeep. Jer ide tekst, mala nije gold digger, ne treba joj Jeep, Hammer. To se čuje u pesmi, ne znam da li su ljudi čuli, ali nije vreme za Jeep, jer mala nije gold digger, ne treba joj džip. I sad je išla verzija, ja nisam gold finger, ali sam dobar tip. Međutim, skontali smo da kad se ukuca gold finger, na Google može izaći svašta, pa bolje da nećemo. Ali ja sam tada ciljao na gold fingera, to ti je zlikovac iz James Bonda koji ima jako puno para. I sad, meni je to jako bilo smisleno, jer tad je, idemo samo po toj verziji sad, ja nisam gold finger, ja sam dobar tip. Naša veza neka vrsta investicionog fonda, to znači da nemam para, ona nije gold digger, ali investicioni fond, to ti je neka sigurna budućnost. Ulažemo zajedno u nešto što će nekad biti peričeto, što se kaže, jel tako, stvari, znaš, nismo sad prepuni love, ali ćemo biti jer ulažemo u budućnost. Zato investicionog fonda i onda imamo taj bond Leonardo i Gioconda. Imamo taj bond prvo kao obveznice, to je investicioni fond, imamo taj bond kao vezu i imamo taj bond kao gold finger što je bio. Tu celinu sam jako dugo smišljao, jako mi je dobro bilo kad sam smišljao, međutim, opet kažem, zbog te reči, taj gold finger smo zamenili za Rockefeller. Nisam bogataš Rockefeller, ali mi nekako mnogo lepše zvučalo, ja nisam Rockefeller, onako, nisam rock boy, kako se već to kaže, ali sam dobar tip. Mislim da je to jasno svima, imamo tu vezu, kao što su Leonardo i Mona Lisa, odnosno Gioconda, imala si svoju vezu. Osjećam se kao onaj mim, znaš onaj lik što ovako, onaj sedi, bradati lik što ovako radi? Znaš ono kao, ja New Orleans, ona mene jazz, ja svilen konac, ona srbijanski vez. Ja sam u tom momentu smišljao tekst i smišljao muziku i onda sam nekako odjednom došao na ideju, aj sad malo da oteramo pesmu u jazz. I onda kao, šta ćemo tu da kažemo? I onda ja New Orleans, a ona mene jazz, New Orleans je kolevka džeza, ali sam se tu poigrao sa rečima u smislu ja New Orleans, da bude kao ja New nešto, zapravo ja New Orleans, a ona mene jazz, ona meni kao vraća taj jazz. I onda smo opet tu kao uzajamno
povezani, sitno da zaigramo onako kolce, baš onako sitno, to ti je srbijanski vez. A ja sam iz Užica, ja sam srbijanac, tako da mislim da je jasno. I posle toga ide onaj neki etno deo. Filozof i Danica, Bikva Selavica, Slavalong Slavica, Kralj Feat Kraljica. E sad, od ovog momenta u pesmi pa nadalje ja sam našao svoju Freulein i onda je to malo bazirano na istinitoj osobi, gde ona voli Lanjine zvezde, ja volim Lanjine zvezde, Filozof i Danica, dva glavna lika. Bikva se Lavica, ja sam bik u horoskopu, ona je Lavica u horoskopu. Slav along Slavica, to je Slav style, onako Adidas sve. I ona je Slavi, ona je ženski Slav, odnosno Slavica, tu sam se isto poigrao malo sa rečima. I Kralj Feat Kraljica. Rimuje se sa Slavica i nekako mi smo tu najbitniji nama. Švedski je 100, ali je balkanska zdravica u ime All the Time za moju Freulein. Prijavio sam se pred 3 godine na Euroviziju kad je trebala da se održi u Švedskoj. Zato je švedski je 100. I onda sam se setio naknadno da bi mogao da izmenim ovdje, da kažem bečki je dvor, ali je balkanska zdravica, ali nema se bolje ovako što je ostalo. U ime All Time za moju Freulein, balkanska zdravica. Moja Freulein, moja Freulein. Moja Freulein i to je to. I onda ide. Ona je lepi plavi Dunav, ja sam Johan Strauss, ulazi in the house, Mickey i Minnie Mouse, dije mi karpe, kad gazimo red karpet, laganim koracima, čikiti bounce. Johan Strauss je njegov najpoznatiji valcer na lepom plavom Dunavu. Plus je čika iz Beča, iz Austrije, a ova pesma je bila napisana za Švedsku, znači nešto se ovde poklopilo i bilo bi grota da ne odemo. Ulaze in the house Mickey i Minnie Mouse. Znači ulazimo da ga rokamo. Mickey, ja i Minnie Mouse. Ona. Smorio sam ti s pričom. Kao... Dobro. Znači Mickey ulaze in the house Mickey Manojlović i Minnie Mouse. Carpe diem znači ispuniti dan. Dan nam je ispunjen kad hodamo crvenim tepihom, laganim koracima, čikiti bounce. Sve je lagano kada smo u centru pažnje, a u centru smo pažnje zbog naše prevelike ljubavi. I eto, rasklopi smo gi Freulein. Želim svima vama da nađete svoju Freulein, odnosno svoju pravu ljubav i da njoj posvetite ovakve stihove ili mnogo, mnogo bolje.